Što se tiče samog prostora na ulicama u Pirotu, to je jednostavno istorijsko nasleđe, jednostavno postoje prostorno ograničenje, ulice su takve kakve jesu, širina kolovoza je takva kakva jeste i vi u toj situaciji morate uskladiti zahteve svih vidova prevoza. Dakle, postoje zahtevi za dinamičkim saobraćajem, postoje zahtevi za crkiranjem, zahtevi biciklističkog saobraćaja. Mi smo se u proteklim godinama trudili da tamo gde god je moguće, gde dozvoljavaju saobraćajni uslovi, obeležimo kroz projekat sa sportskim centrom Pirot biciklističke trake i na taj način učinimo neke površine dostupnim isključivo za bicikliste. Tamo gde ne postoji mogućnost da se obeleže biciklističke trake, jednostavno biciklisti moraju da koriste ono što je zakonom definisano, a to je jedan metar, najviše jedan metar od trotoara, odnosno od ivice kolovoza. Moram da napomenem da sa druge strane, što se tiče bezbednosti biciklista, mi smo proteklih godina radili nekoliko analiza koje se tiču uopšte bezbednosti saobraćaja u Pirotu, pa samim tim i bezbednosti biciklista kao učesnika u saobraćaju. I da tu postoji veliki broj pokazatelja koji kažu da je jednostavno i njihovo ponašanje značajan faktor nastanka saobraćaja. Dakle, pokazalo se statistički dokazano da veliki procenat, preko 40-50% biciklista uopšte ne primenjuje pravila saobraćaja, što može da bude jedan od glavnih faktora prilikom nastanka saobraćajne nezgode. Prilikom prestrojavanja na raskrsnici, prilikom skretanja u levo, retko gde ćete vidjeti biciklistu koji rukom pokazuje da će skrenuti u određenu stranu. Redko gde ćete vidjeti biciklistu koji ima adekvatno zakonom propisano osvetljenje na biciklu. Dakle, to su sve faktori koji utiču na nastanak saobraćajne nezgode i mi moramo biti svesni da jeste sa jedne strane obezbediti infrastrukturu gde će se biciklisti kretati, ali jedan veliki uticajni faktor, možda čak i presudan, jeste samo ponašanje učesnika u saobraćaju. Dakle, ne samo bicikliste, nego i svih ostalih učesnika u saobraćaju.